Zorica Šuica je posle Velikog brata dobila veliku fotelju i to u upravi RTS-a. Vidim ono UO, upravni odbor, skraćeno. Kažem, Bože, pa ovo je baš ozbiljno. Ozbiljno nego šta je. Slikarka deluje pomalo iznenađeno. Pa nisam se iznenadila, mislim da pripadam tom miljeu. Naravno, samo malo da se poradi na stajlinku i slikarka je spremna za prvi sastanak sa kolegama. Otkad ne radim u školi, ja sam stvarno odlepila u oblačenju. I tako da... Ovo je sad prilika. Prilika da se vratim normali. Onda kreću reforme RTS-a. Uvela bih reality, kulturni reality. To bi bilo fenomenalno. Može da se promeni i prvi program u vestima, recimo, dati neku dinamiku, nešto modernije. I naravno, da se pretplata ne bojkotuje. To oko tog plaćanja, šta ja imam s tim? Mislim, ako treba, plaćam, ako ne treba, ne plaćam. Ali nikako naš narod da se nauči da sve moraš da platiš. A za ostale članove upravnog odbora? Pozdravljam UO ili Upravni odbor RTS-a. Ljubim vas. Nova era javnog servisa može da počne.